Nastavljamo dalje naše druženje, poštovani gledaoci, u ovom prazničnom talk show. Ja ću vam reći samo ovako. Njeno ime sam toliko puta čuo u jednom reality show programu, ali nikako da vidim ko je ta gospođa. E sad, meni je velika čast i zadovoljstvo da ta gospođa sedi preko puta mene. Njeno ime je Javorka Rističević. Dobrodošli. Hvala. Javorka, evo kako ste ovde, pre početka ovog našeg razgovora bila je prisutna velika i jaka trema i Marijan je malo tu dosoljavao, tu tremu, jeste dobro, Javorka? Jesam, hvala. Evo ovako, da mi počnemo našu priču, Marijan kao da, da nije tu, kao da ne postoji, Marijan čak i ne gledajte na ovu stranu, Marijan dobro. Da čujemo mi kakav je Marijan čovek u kući. Najbolji na svetu. Najbolji Vlada. Na svetu. E, to kad kaže žena za svog supruga, onda to mora da je tako. Boljeg ta. Nema. Svećom da sam ga tražila, boljeg ga ne bi našla. Al, Marijane, dobro, dobro. Da se mi osvrnemo malo na 2011. godinu i da nam vi kažete kakva vam je to bila 2011. godina. Poslovno, delimično uspešno. Imanje nam se uvećalo, za koje skladište, za koji traktor, kukuruz je dobro rodio, pšenice bilo dosta. Znači berićetno. Znači, nije bilo loše. Čekaj, čekaj, Marijane, čekaj. Sad znači, Marijan mora, šta kažeš, dobro. Marijan? Na moru nije bilo nikako. Na moru nije bilo nikako. Na zabavama nije bilo nikako. Mi samo traktor i oranje. Ako ništa, mi ko... Pa, Marijane, a šta bi mi svi radili da smo samo po more, tima, po, jel da, šta bi mi sve radili? Pa polako sa to more, ali ispodne moja žena, mi smo samo paćenici, mi samo radimo, na. Nije to baš tako, ima tu i lepoga. Ja sam siguran da ima, Marijane, ali smo rekli da ćete vi da ćutite dok ništa, dok vas ne pitam. Dobro, planovi za 2012. Kaže Marijan časno je političar. Dobro, Javorka, kakvi su vaši planovi za 2012. Šta vi planirate? Pa prvo da kažem da planiram da idem na more, da ne bude da ću samo da radim. Dobro. Da ne mislim. Polako što more u januaru je. A pa imamo divi Karibi. To je onda negde da, eko, hoće da bude skupo, a? Pa Marijane, molim vas, mislim, vredna žena radi, pa mora da budu u Maldivi ili tako nešto. Je li tako, Javorka? Dobro. Znači, to su planovi, dobro. Da. Može li sedja? A, Marijane, pravi je političar, nikako džep da raseče ali nešto tu. Ali dalje ima planova, kukuruz, žito, sam to kreći. A, tako, dalje. Dobro. Ali, e, sad, staviti. Već kad pričamo o tome, odmah mogu, Javorka, da vas pitam i za neostvarenu želju. Pa, još... Je li ima nekih neostvarenih želja? Ima. Koje su, na primjer? Pa, jedan još možda... Silos, pa, Maldivi. Dobro. I jedna mala beba. Aj, Marijane, ali ne može on sad nešto, nešto... Silos veliki, a mala beba. A mala beba. Dobro, dobro. Javorka, hvala vam puno. Je li bilo strašno? Nije bilo. Na, hvala vam puno. Dobro, a mi nastavljamo dalje priču. Nestala je naša čokolada. Kaštel Ečka, Lovački dvorac. Ona je ekskluzivna, nežna i topljiva. Istinski dragulj kome je teško doneti. Diamond čokolada, pionir. Za početak prijateljstva ili nove ljubavi.
poklonite desert u kome ćete zaista uživati. Prefinjeni ukus voćnog želea u sočnom zalogaju. Lavli Pionir. Lovački dvorac Kaštel pompezno je otvoren davne 1820. godine uz klavirski koncert devetogodišnjeg Franca Lista. Nekada su ovde gostovale najpoznatije ličnosti Austro-Ugarske monarhije, a danas je na raspolaganju vama. Doživite čari prirode u autentičnom ambijentu. Uživajte u raskošnoj lepoti lovačkog dvorca Kaštel. Zvuk prošlosti u vremenu sadašnjem. Lovački dvorac, Kaštel, Ečka. Savršenstvo ukusa, satkano u najfinijoj mlečnoj čokoladi. Galeb, Pionir, Subotica. Kaštel Ečka, lovački dvorac. Iz zlatnih polja i minova okupanih suncem dolaze nam hrskavi vafli obogaćeni medom, najfinija krema posuta krančijem i seckanim lešnikom. Za celu porodicu ili samo za vas. San Milo Napolitanke, Pionir. Marjane, da se mi osvrnemo na tu 2011. Pa ja Vorka bre, je sve rekla. Sve rekla i tako, 2011. počela meni s upalom pluća, dakle ne želim nikome da zdravstveno prođe 2011. na način na koji sam to ja prošao, kao i neki članovi, članovi šire porodice, dakle u širem smislu, dakle želim ono da se ta godina u tom smislu ne ponovi. To je ono kad prvo što poželite nekom je ono puno zdravlja. Ja to nisam znao koliko to znači dok se nisam vratio sa farme sa upalom pluća. Pa to uglavnom i tako i kažem. Tako me počela ta godina i počela je ovde, posle ozdravljenja ovde u studiju i najverovatnije se završava u vašem studiju, tako da mi je to neko osobito zadovoljstvo. Godina je u poslovnom, zabavnom i svakom drugom smislu bila relativno dobra. Jeste bila nešto malo sušna, jeste da smo imali problema tipa mehanizacija, kvarovi i tako dalje. Ali sve u svemu, ja verujem da se ovaka godina, s obzirom na stanje u našem društvu, neće ponoviti. Ja bih voleo makar da naredna godina, recimo, ne bude lošija od ove. Dakle, verujem da će ovu godinu, kroz godinu ili dve, kao što naš narod sad pamti one stare, recimo 2004., 2005., 2006., 2007., pamti kao dobru godinu i, nažalost, ja verujem da će većina nas pamtite ovu 2011. kao mnogo bolju nego 2012. 2013. Mada ne bih želeo da se to desi, ali verujem da ćemo svi mi, a posebno ja, ipak 2011. smatrati za uspešniju od one naredne. Voleo bih da me mnogo pojedinaca demantuje. Ako ništa drugo, onda ćemo pamtiti da smo bili mlađi godinu dana nego 2012. i zato se radujem ovoj 2011. do samog njenog kraja, ne želeći da budem pre vremena stariji i da uđem pre vremena u 2012. Dobro, ovo ste lepo rekli. Želim da uđem mlad u 2012. To, još mlađi. Dobro. Ali neće da može. A planovi za 2012. Planovi za 2012. su zajednički. Maldivi, beba, ako su zajednički. Velika beba i mali silos. Dobro, dobro. Velike bebe, dakle. Ma neka bude više beba, manje silose, ja bih to voleo. S obzirom na stanje nataliteta, s obzirom na sve. Planovi za 2012. je da pokušam, kao i drugi ljudi što će pokušati, da bude što više posla, ali da bude i što više novca. Ono što želim sebi, želim i drugima. Dakle, ne bih želeo ono što sam već rekao, da 2012. bude lošija od 2011. Želeo bih pre svega u tom zdravstvenom smislu i tako dalje da nemamo problema.
Mada smo svi u porodici stariji za godinu dana i izloženi raznim oboljenjima, ali želeo bi da ta godina bude uspešnija nego ova koliko to može da bude i da je relativno tu uspešnu godinu, 2012. podelimo sa što širim slojem građana, da makar u Srbiji podjednako srećni budu jedno 7 miliona ljudi, a ono preko 7 miliona ljudi bi mogao da...